Nakon svega onoga što je Bebica izgovorio, Marija Kulić odlučila je da ga tuži za sve stvari koje je on rekao o njoj i porodici Kulić. Pa je tako Marija za Espresso rekla: "Čovjek nema adresu stanovanja, bio je prijavljen na adresu moje prve komšinice dok je bio kod nas. Da bi mogao da izvadi pasoš, istog dana kada je otišao, žena ga je odjavila da joj ne bi slučajno napravio neki problem. Na svoje ime nema ništa za sada, a ako bude imao, kaznit će se tako, kao svi. Će to biti ko zna. Tužbe idu naravno za sve što ja imam dokaze, a to je ugovor kod advokata koji mi je obavezan da vrati pozajmljeni novac i snimljene klevete. Zato je pustio mu, jer zna da ne može biti novčano kažnjen. Može da jede go neprestano. Za prepucavanje preko medija nemam vremena, ništa od toga imam, nemam koristi", govorila je Marija. Da li će Marija tužiti Bebicu za sve i da li će Bebica vratiti navodno novac koji je navodno pozajmio, vrijeme će pokazati, a neviđeni skandal dogodio se između Marije i Miljane Bebice, kada je Bebica otvorio svoja usta, a Marija i Miljana su uzvraćale. Ali ovoga puta Marija je odlučila da jednostavno i možda sve to predat nadležnim institucijama kako bi i tužila Bebicu.